nema kap vode. Normalno bez najave i tako dalje. Oni se brane time da voze velike bagire i da ne znaju šta je odozdo. Pametan čovek uzme planove kad se radi u gradu, pa pogleda šta ima od podzemnih instalacija, gde su, i onda pažljivo radi. A ovo se radi ovako stihijski, počev od seče ove naše šumice koju smo napravili da bi se bar malo zaštitili i od buke i od izduvnih gasova iz centra. Apsolutno je trebalo da se uredi, ali da li je moralo svo ovo drveće da se poseče?